U saradnji sektora za turizam, Ministarstva financija i privrede, Udruženja za turizam i ugostiteljstvo te Privredne komore Srbije, u Regionalnoj privrednoj komori Subotica održan je okrugli sto na kom su učesnici diskutovali o izmenama i dopunama pravilnika i pratećih normativnih akata Zakona o turizmu. Osnovni cilj, znači, jeste da se dovedu neposrednu vezu oni koji donose propise i oni koji praktično primenjuju. Konkretno, radi se o pravilnicima, znači prateći normativni akt i Zakon o turizmu, koji su doneti pre skoro tri godine. I ideja je bila da se od onih koji neposredno primenjuju, a to su znači ne samo naše članice, privrednici, nego i turističke organizacije, organe lokalne samouprave, da se od njih jednostavno dobije povratna informacija kako izgleda ta primena u praksi, sa kakvim se problemima susreću, šta je to što treba znači izmeniti u tim pravilnicima da bi oni jednostavno bili usaglašeni sa potrebama u praksi i da bi bili primenjivi u praksi. Kao znači na dosadašnjim okruglim stolovima učesnici su bili aktivni, a ono što je neka pitanja u stvari koja su eto u najvećoj meri postavljena, ticala su se kategorizacije marina, ticale su se prilično loša saradnja sa lokalnom samoupravom, nepostojanja, znači osoba koja radi kategorizaciju seoskih turističkih domaćinstava i uopšte znači da objekata za turizam smeštaj i drugih problema, mislim, sa kojim se naravno susreću u svom poslovanju. Ono što je, znači, bitno, to je da će svi ovi predlozi, primjedbe, sugestije biti, znači, objedinjeni sa okruzu stolova i oni koji budu naknadno dostavljeni u ministarstvu, znači da imaju apsolutno mogućnost da ih pošalju znači, na ministarstva. Biće znači objedinjeni, biće naravno razmotreni i u zavisnosti od toga koliko su opravdani, koliko su zaista znači, potrebovani nekim smislima iz prakse, biće iskorišćeni znači izmenama pravilnika u cilju unapređenja i što lakše pristupu praksi, znate, mislim, bitno je ono što je predviđeno zakonom da ne ostane samo mrtvo slovo na papiru, nego da zaista bude primenjivo u interesu svih i oni koji su donuli taj propis i naravno što oni koji primenjuju. A kakav je bio odziv predstavnika lokalne samouprave? Prilično loš. I to je nešto što se ponavlja, mislim, ovaj, do sada održanim okrugnim stolovima i stvarno evo i na ovaj način mi smo želili da prosto apelujemo na njih da je neophodno da se više uključe. Jer ne mislim i njima je u interesu za privredni razvoj, mislim, ove, lokalne zajednice je neophodno, znači da aktivno budu ovi uključeni članovi lokalne zajednice, pogotovo što imaju zakonsku obavezu, jer oni su po zakonu o turizmu obavezni da radi kategorizaciju seoskih turističkih domaćinstava i ostalih znači objekata za smeštaj. Znači, to ne može da bude njihova dobra volja, da li će to da radi ili neće da radi.